Stara Pazova se kao opština u pogledu investiranja u budućnost nalazi u fazi pripreme planske dokumentacije za otvaranje kargo centra. Ovo čvorišno mesto, kako je zamišljeno, povezalo bi Staru Pazovu, koja za to ima geografske uslove, sa zemljama iz okruženja. Povezivanje donosi i podizanje standarda života u opštini, koja inače ima prosek plata iznad republičkog. Planski rešavamo i mogućnost izgradnje jednog ozbiljnog kargo centra, odnosno pretovara sa železnice na kamionski saobraćaj, što Stara Pazova se nalazi, što se tiče železnice. U Staroj Pazovi se je veoma zanimljivo da se nalazi čvorište od sva tri pravca železnice koje idu kroz našu zemlju, a to je prema jugu i prema Italiji i prema severu, prema Nemačkoj, tako da sva tri pravca, mi smo prosto neko čvorište tu, tako da i to što želimo napravimo jedan kargo centar po ugledu na neke kao što je u Gracu, recimo u Austriji, gde se vrši pretovar sa železničkog saobraćaja na drumski, to je kažem povezano sa železnicom i dalje ćemo o tome raditi. Izrađujemo, trenutno smo u fazi izrade planske dokumentacije. U ovoj sremskoj opštini ima još mnogo posla, a jedan od važnijih je uređenje Podunavlja. Prema rečima predsjednika Radinovića, taj deo opštine dobit će autentičan izgled sa objektima turističkog, kulturnog, verskog i drugog značaja. Celo područje biće uređeno tako da dočeka i primi domaće i strane turiste. Dobar dan, dobrodošli u jutarnju kafu. Još jedna emisija, meni posebno draga, da, kad vam dođu prijatelji u emisiju, onda ja malo samo duzim ovo se valja, kaže para. Kako, odmah ja gde treba, vidite, gospodin Đorđe Rudinac, predsjednik opštine Stara Pazova, gospodin Đorđe Božić, predsjednik, dva predsjednika, dva Đorđa, vodite računa, sada neću ovo mnogo ponavljati često, mada hoću par puta. Predsjednik Privredne komore Srema, tako da sam dobro rekao? Jeste. Također ste bili i predsjednik opštine, tako? Yes, yes. Ajde sad ovako, odmah ovako, da krenemo mi žestoko. Šta vam je bilo lakše? Pa, da budem iskren, ja sam bio u neko teško vreme predsjednik opštine, ako smijem kasnije. Čekajte, sad kao lakše. Dajte polako, kažete zašto je bilo teško. To je bilo ono gadno vreme, znači od 89. do 93. i ona, da ne kažem sve, i ratno vreme i tako dalje. Dobro. Od tog mislim da nema gore, svi ostali problemi su mi lakše bili. Ali ste vi tada imali probleme koje sada... Joj, sa leve strane, levo ili desno krilo bilo šta? Sve jedno. Šalim se ja malo, naravno. A ni jedna I levo i desna noga. Da. Levo i desna noga. To kad pričamo o futbalu. Sad pričamo o opštini. Nasledili ste isto gomilu problema. Ne kažemo od kolege ovdje. Jeste, ali je specifičnije vreme, generalno vezano za celu našu zemlju, raspad Jugoslavije, jako jedno teško vreme. Ja se sećam naravno tih vremena i mog prijatelja gospodina Božića kada je vodio opštinu, ali u svako vreme je neke svoje dobre i loše strane, kako bih rekao, ali ovo vreme ne može se porediti to vreme raspada Jugoslavije, ratno vreme, država se raspada. To je tačno, to se slažem. E sad, ovi problemi koje smo mi nasledili, to su problemi koji se rešavaju i koji će se rešavati i koji su rešivi, koji zavise u principu, mnogo zavise od nas koji vodimo opštinu. Tačno tako, neko se već javlja. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, pozdrav svima. Nešto, samo mali osvrt na jučer, veoma kratak. Zašto juče niste rekli u prilogu drugi sat emisije kada je bio onaj pjevač? Rekli ste tamo neki manastir ostrog. Nešto, srpski pravoslavni manastir ostrog. Čekajte, nisam tako rekao. U Crnoj Gori, zašto ste se ustručavali? Nešto, niste dali odrednicu gdje, šta i čije? Ajde ovako. Odgledajte pa javite. Manastir Ostrog je mesto koje ja sa strahopoštovanjem pominjem. Dolaze sve konfesije, nešto, ja sam tu bio prije 40 godina više puta, znam. Ma, ja sjajno, nemojte samo to, dragi Peđa, nemojte mi to spočitavati, zato što to nije tačno, zato što ja znam šta osjećam prema Manastiru Ostrog, nosim krst svoj koji je tamo već potavljeno. Znam ja šta nosite, to sam ja uočio davno. E, onda znate. Prema tome, da li neko ko ne zna gde je Manastir Ostrog, a preziva se na Ić, ili s ovih prostora njega treba da bude jednostavno sramota. Ali ja ponavljam gde je. Naravno, rekao sam da je uklesan u steni. Znamo i gde se nalazi. Sve znamo. Crkva, pravoslavna crkva, to je njihov manastir. Prema tome znate i gornji i donji, sve to mi znamo. Hvala puno na javljanju.
E sad, ovo je demonstracija. Ja sam zamolio gospodina da se javi ovako da pričam. Šalim se, naravno. Hoću da kažem da ovde ništa nije namešteno nikada. Potpuno je otvoreno, to zna gospodin. Ovo je ovde Đorđe Radinović. I jednako su svi pozvani da učestvuju i da iznesu svoje sobstveno mišljenje. Ja sam tu da kažem isto tako svoje sobstveno mišljenje koliko me neko nešto pita. U tom smislu jeste bila priča o manastiru Ostrog. A evo sada se selimo u ove divne ravničarske predele. I sad obojicu da spitam, kada ovako čujete ove zvuke, je li zatreperi srce? Kako da ne? Ljudi. Naravno. Pa moramo da krenemo ovako malo lagano uz kaficu, kafu, već vidim da smo polako krenuli da srkućemo. Ali ajde ovako lepe, lagodne teme, lepa i ugodna atmosfera, ali teme su veoma, veoma ozbiljne. Pre svega za ljude koji žive na toj teritoriji gde ste obojica i gde radite obojica. Pa da krenemo malo, videli smo u ovoj najavi, u uvodnoj reportaži, da se radi punom parom. E sad, ja sam naravno pre neki dan bio tamo, moram da kažem, i vaš saradnik Nemanja je bio sa mnom i još neki ljudi koji mi smo obišli tamo sve ono što se sad u ovom trenutku radi, gradi i tako dalje, međutim, mnogo toga je do sada već završeno. Pa ajde nekako da, Đorđe, krenemo polako u tu priču. Pominje se ovde kargo, centar, pominju se razne stvari u ovoj reportaži. Kako sad izgleda ta situacija? Pa Stara Pazova ima jako dobar geografski položaj, to će se složiti i Đorđe Božić je zaista izuzetan geografski položaj koji je trebalo iskoristiti. Znači, i sada, pre svega, Stara Pazova veoma prepoznatljiva iz starih onih vremena i one Jugoslavije o kojoj smo pričali, koja se raspadala ono vreme, po preduzetništvu, po malim zanatskim radnjama, jedan preduzetnički duh koji je veoma razvijen. I prosto to moramo da uzmemo u obzir da bi shvatili zašto je to tako uspešno se i danas dešava i razvije. Kažem, što se tiče same pozicije logističkog centra, mi smo već odredili jednu zonu od negde oko 400 hektara gde se grade kargo centri ili distributivni centri ili kako se već to zove. A to je po ugledu na velike evropske gradove, Budimpeštu, Beč, uvek se nalaze takvi centri ispred tih gradova. Tako i Stara Pazova se nalazi na same granici, faktički na kapiji Beograda. I sasvim je logično da smo mi prepoznali to, da je to mesto za izgradnju ovakvih centara. Već zaista svoje distributivne centre tamo prave ozbiljne evropske kompanije i napravili su i sada, samo što mi želimo to da proširimo, imamo tamo aerodrom, želeo bi da jedna pista vojnog aerodroma Batajnica, ali koji se nalazi na teritoriji opštine Stara Pazova, to je zanimljivo, svi ga zovu Batajnica, ali to nije bitno, da jedna pista postane kargo i ovaj železnički čvor o kome smo pričali, to je jako važno, to je čvorište, prosto bi bilo jako neozbiljno da se to ne iskoristi. Tačno tako, i sada ćemo morati da žurimo, iako imamo dva sata, naši dragi gosti će biti sve vreme sa nama, sve do 5 do 12, ali naravno da imate i vi prednost u tom smislu javljanja. Izvolite. Halo. Dobar dan. Izvolite, dobar dan. Odakle zovete? Zovem iz Smedereva. I šta kažete? Prvo da pozdravim gospodine Nešo vas, fenomenalne su vam emisije, gledam kad god mogu, a penzioner sam i gledam skoro svaki dan. Hvala. Kažem hvala, milo mi je ovo da... Posebno čestitam mom bivšem učeniku, gospodinu Đorđu Radinoviću iz Belegiša. Hvala puno. Samo mi molim vas recite, jeste bili učiteljica ili nastavnica? Nastavnik ruskog jezika Miroslava Petronijević. Da, Petronijević. Pozdravite i mene i moj. Da, gospođa. Nastavnica sam bila. Da, nastavnica u Belegiši. Nisam utišala televizor, izvinjavam se. Dobro, sad ćete vi, znate već, ako gledate, znate šta treba. Nađenje i za mene, pre neki dan smo baš razgovarali o gospođi. Baš vam je drago što ste se javili. Čestitam ti na uspehu i želim ti sve. Obojice su Đorđe. Koji Đorđe? I obojice učenici. Đorđe Radinović. A nje? Mene je zaboravila. Đorđe Radinović, rekao sam. Hvala puno. Htela sam da ti pošaljem razglednicu sa čestitkom, ali eto, lenja sam pa nisam. Ako nekada dolazite u Pazovu, svrati ili u Belegiš, obavezno. Dolazim retko i u Belegiš, ali sam bila kod Hadića na moru i pričali smo dosta o tebi. Čestitam na učestima i na tvom poslu. No, obradovao si vam dogo. A ko ću Neši, još gospodinu Neši, da kažem nešto?
Slušam. Gospodine Nešo. Molim. Kaže se mnogo hvala. Ne dobro. Puno hvala. Ja to kažem zbog celog auditorijuma. Mnogo hvala. Mnogo hvala. Što ste me naučili da ne kažem puno hvala? Puno, puna čaša, puna flaša, puna šolja kafe. A mnogo hvala. Mnogo lepo. Mnogo vam hvala, zaista, sad ću da vodim računa, a nikada nije kasno se nešto nauči, a zato ste vi zaduženi prema tome. Jednom nastavnik, jednom učitelj, uvek nastavnik, uvek učitelj, tako me učila i moja pokojna majka učiteljica. Hvala vam zaista na javljenu, pozdrav za Smederevo, Smederevce, a još više Smederevke. Šta da radimo tako? Smederevka i Vince, nemojte neko sad pogrešno da shvatio. Mnogo hvala i drago da me se javila, mislim da sam nastavnica. Ja mislim da ona ima veze neki sa Velikom planom ili tako, ne, tako? Smederevskom planom. Tako. A vidim da ste se ovako malo ozvarili obojice. Ne, ona je, meni je, ona je izuzetno dobar pedagog bila i ja sve što sam naučio što se tiče ruskog jezika, to sam od nje naučio. Samo evo što kaže, godine su prošle, nismo se ni videli. Ja samo jednu stvar da kažem, ja sam u srednjoj školi koja je bila tehničke struke, znači da je ruski jezik nije bio toliko bitan. Dobro. Sa jednom mojom drugaricom, ajde da kažem, iz osnovne škole, Anđelka Cvrkalj, mi smo bili, tako da kažem, najbolji učenici, najbolje smo znali ruski jezik upravo zahvaljujući Miri Petronijević. I puno je hvala na svemu. Evo, čuli ste, drago mi da ste se javili, zaista mi je drago. Ajmo da mi da krenemo sada malo, i za vas je ovo važno, za našu Miru, a Boga mi jednako i za sve naše gledalce, da malo ilustrujemo tu priču. Početak izgradnje petlje na E75, je li tako? Pričamo malo i o tome. To je, sve se uklapa u tu priču. Jeste, to je jako cijel. Važno. Ajmo broj 14, draga režio, dok pričamo o tome, to je podloga, odnosno to je pokrivalica, pa vas molim malo da to nam ilustrujete. To je bilo, sada ćemo posle toga vidjeti odmah u nastavku i ono što smo zabeležili, kažem, Nemanja, ja i koleginica, ne mogu setim imena, ali bila je sa nama i njegova saradnica prva. I mi smo tu nešto, evo, gledamo sad. Ovo je početak radova, Đorđe. Ovo je jako važan moment. Ovo je petlja na putu E75 ili Beograd-Budimpešta ili Novosadski autoput, kako mi zovemo. To je treća petlja na teritoriji opštine Stara Pazova na tom putu. Važno je jako iz razloga što je industrijska zona u Novoj Pazovi faktički nije imala izlaz. Vidimo kako na izgledalo. Autoput. Ovo je sada kao ovo, nebo i zemlja. Ovo nisu snimci, ovo snimci za asfaltiranje sporednih ulica. A su to pustili? Da, da. Ali Ja se izvinjam, ovo je... Nema veze, pričat ćemo o petlji, pošto je to jako važno. Ja bih molio broj 16, ljudi. To je, ovo ste pustili broj 14, asfaltiranje 110 ulica. Ako možemo samo da promenimo, pa ćemo se vratiti i na ovaj segment, pošto ljudi treba reći da ste vi asfaltirali sve ulice praktično na vašoj opštini, ali bih volio da se preigramo. Evo, to je to, to je već to. Nema već, živa je emisija, ništa strašno. Naravno, nije bitno. Ajmo, sad ide ta petlja. Ja ću reći, ova petlja je jako važna, prosto iz više razloga. Ova petlja će biti, ovo je nekako centralni deo naše teritorije opštine. Sa ove petlje ćemo se povezati sa autoputem E70. To su naravno planovi, radno-plansku dokumentaciju, odnosno kroz komesaciju poljoprivrednog zemljišta Vojke, katastarske opštine Vojke i Krnješevaca, ćemo obezbediti trasu puta sa ove petlje, tako da ćemo dva autoputa kroz centar, kroz srce opštine Stara Pazova povezati putem van naseljenih mesta. I to je suština za razvoj privrede i za razvoj ovih centara, kargo, jednog o kome smo pričali. I zaista to je, ovo je, kažem, početak jednog... možda ne tako kratkog puta, ali to će sve sigurno trajati nekoliko godina, neće ni toliko dugo, zato što veliki investitori se već ovdje nalaze i između ostalog je jako važno da naseljeno mjesto Nova Pazova, industrijska zona u Novoj Pazovi dobija izlaz na autoput. I to je zaista, mi smo zaista srećni. Tako je. Veliki napori su učinjeni nekoliko godina, se radilo na pripremi izgradnje ove petlje, projektna dokumentacija, dozvole, imovinsko-pravni odnosi. Sve rešeno. Da, investitor je Putevi Srbije, opština je rešila do građevinske dozvole sve ostalo. I puno sredstava uložila, kažem, jedno 28-30 parcela privatnih je otkupljeno, zamenjeno i sve ostalo. Jedan veoma, veoma dug posao, ali evo, srećni smo da je krenulo. Do nove godine je rok da se petlja završi. Do nove godine? Do nove godine. Svaka čast. Ajmo sada na broj 5. Molim vas, ovo su sada snimci koji su bili, a sad bih ja volao ono što sam lično nosio kameru pa snimao. Broj 5, to je izgradnja petlje Nova Pazova, Delez, distributivni centar i novi kružni tok. Volio bi to da vidimo. Jeste, evo, ovo je, da...
maketa kako će petlja da izgleda. To je maketa kako će petlja da izgleda, to je tačno. To je znači veoma značajno. Evo sad gledamo, ovo je sada najnovije, u ovom trenutku to izgleda tako i vidjet ćemo tu... Trenutno su u toku zemljani radovi. Jeste, to se zovu zemljani radovi i tamo smo zatekli dva vrla bagerista koje su tamo vredno radili. Trenutno je... Jeste bilo sunčano, jeste bilo vruće i tako dalje, ali momci napali ovo da rade, sad ćete vidjeti. Uskoro ćemo to da vidimo. Toko su zemljani radovi i izmještanje, odnosno spuštanje na nizi nivo gasne instalacije, koja je tu neki glavni vod između Beograda i Novog Sada i zbog prelaska dela puta mora se spustiti na jako međunarodni gasod. Ali sve su dozvole dobijene i verujte, to su ogromne procedure. Jako dugotrajne. To je prvi gasovod koji je došao u našu zemlju. Koliko smo se mi priključili u podu. Evo iz vašeg ugla, vi ste predsjednik komore, dakle, privredne komore Srema. Jedan od vaših tačaka u vašim delatnostima upravo piše podsticanje istraživanja, inovacije, razvoja. U tom smislu ovo se totalno uklapa u tu priču, da? Jeste, u svakom slučaju, jer na kraju krajeva i zadatak privredne komore jeste i razvojni između ostalih, iako komore u nekoj prošlosti nisu imale neko popularno mesto, ako mogu da kažem, ali činjenica je da naša komora, naročito odelenje u Staroj Pazovi koje mi imamo, smo vodili računa o razvoju tih industrijskih objekata, o dovođenju investitora kako stranih, tako i domaćih u ono vreme i meni je jako drago da je to kompletno rukovodstvo lokalnih samouprava prepoznalo i da je to nastavilo. Činjenica je da Stara Pazova je, kako reče predsjednik, i lokacijski i po nekim drugim atributima je prepoznala tu razvojnu šansu i nastavila je, tako da kažem, tu priču iz nekih davnih godina. Samo da zamolim, ja samo sad trenutak našeg Tonca da nam malo pusti kako brekću ove mašine. To je kao film bez tona, ali ovdje ima ton, ja mislim. E, tako, brate, da se čuje kako rade momci, kako daju gas, pa kad zapne dole, ovo je pesak. Tako, nastavite, molim. Pa ništa, htio sam samo da potvrdim jednu činjenicu da je Pazovačka opština, delom Inđijska, praktično rasadnik te male privrede koji je, mi smo jako ponosni na to i ponosni smo na tadašnje rukovodstva koja su bila, jer ja moram da kažem jednu stvar, da je kompletna bivša Jugoslavija, pa čak i Slovenci dolazili su po pelcer kod nas, kako mi to radimo sa tom malom privredom. I to je nastavak te priče i ljudi imaju tu industrijsku kulturu, razvojnu i mislim da je to je jako bitno i za građane Stare Pazove, Srema i šire. Mi ćemo gledati, naravno, tokom ovog naše današnjeg druženja. Samo da vidim kako ide kafica fino, ide lagano. Gledalci mogu da se javljaju 2650485. Pogotovo pozivamo Pazovljane, jel da, tamo iz opštine? Čane. Čane, pa dobro. Još se sad se javio neka učiteljica ili ovaj gospodin iz Banja Luke da me grde, kako ne znam. A Pazovčan? I Pazovčanke, i Pazovčanke. Tako se kaže, pa dobro da naučimo nešto. Evo piše ovdje sad, vidimo, to piše Deleuze, je tako? E sad, to je taj distributivni centar, ili se... Ovo sad što gledamo... Jeste, to je distributivni centar Deleuze grupe, to je veliki lanac marketa, 70.000 kvadratnih metara je ovdje izgrađen jedan veliki distributivni centar. Ogroman, to smo imali prilike... Zaposljava negde oko 650 radnika. A ovo je ta novi kružni tok, je li tako? Da, to bi trebalo biti. Jeste sigurni, sad ćete vidjeti. Znam, lično sam se obrtao ovdje oko jedne pete svoje, da bi napravio ovaj kadar ovako u krug. Jeste, ovdje će biti, ovo je kružni tok centralni, sa kog će ići ovaj put o kom sam pričao na Šimanovce, na uključenje. A inače će ispred ovog kružnog toka biti još jedan kružni tok vezan za petlju. Jer poučeni iskustvom, i evo kolega zna, Božić, da je na petlji kod Stare Pazove često bilo saobraćajnih nesreća. Mi smo upozorili projektante na to i zato se tada tu grade dva kružna toka kod isključenja i uključenja na ovom putu u Stari Banovci, Nova Pazova. To je jako značajno. Znamo da, kažem, kod petlje Stare Pazove ne postoji to i onda se često dešavaju saobraćajne nesreće. Obojica ste iz Belegiša, je li tako? Je sad dobro rekao? Malo akcenat, nije nešto, ali... Belegiša. Nije bitno. Belegiša. Neobrađeni tako vole da kaže iz Belegiša. A mi mislimo da...
A neko kaže... To kao to. Da, šalim se, naravno. Belegiša, kada ka, sam rekao, Belegiša, vole to što kažu Belegiša. Ajmo ovako, kako se sećate, ja sad znam zašto da se ovo pitam, obojica, odrasli ste tamo. Iz tog nekog vremena odrastanja selu i sada? Pa, veliki napredak, zaista. Mislim, razvoj je pogotovo ovaj, u poslednjih nekoliko godina i pogotovo za nekoliko godina kako će Belegiša izgleda. Beliš jedno jako lepo selo na obali Dunava. Odlično. Broj 2. Molim vas sada lepa lagana pokrivalica. Vi koji ste se sada javili, molim vas malo sačekajte. Ili nemojte sačekajte. Ajte vi pa ćemo onda mi. Izvolite. Dobar dan, Nešo. Dobar dan. Ja se izvinjam, nisam u tema, imam jednu molbu ako možete da date obaveštenje. Pošto je sad aktualan referendum u Republici Srpskoj, pa me dobro zanima gdje se nalazi ambasada u Beogradu njihova, jer ja sam zainteresovan glasom. Aha, ambasada ne postoji, postoji predstavništvo Republike Srpske. E, ne znam gdje da glasa, gdje to se nalazi? Joj, ne znam ni ja, da budem iskren, nemoj... Znate, to vam je u centru kod Narodnog pozorišta zgrada, tačno kod one autobuske stanice. Ja, čujete? Čekajte, znači, kod Narodnog pozorišta. Pozorišta. Tako je. Aha. Tako je. Znači, preko puta Narodnog pozorišta, tamo gde gradski autobusi se okreću. Tu vam je predstavništvo. Hvala, ja se izvinjam i hvala vam puno. Neka, neka. Ma dobrodošli ste, drago mi da ste vi sa nama. I vi i ja ćemo danas naučiti mnoge stvari kad je ova opština jedna od najrazvijenijih opština, ne samo ovde, nego u regionu, Boga mi da znate. I dobro je, eto, čujete kako se pelceri tu malo dele i ljudi dolaze po neku nauku i neko znanje. Nije loše što ste danas sa nama da naučimo kako se to dobro radi. I uvek treba davati te primjere. Namjerno sam vas pitao kako se sećate sela iz tog vremena, a voleo bih sada da pogledamo malo i kako Belegiš izgleda iz moje ruke pre neki dan. Ovaj, snimili smo tamo detalje, kadrove. To su urađene i crkva i imamo i tamo i plan kako će dalje da se radi, da se gradi ovaj, i taj vrtić koji je sad urađen i tako dalje, tako dalje. Ali potpuno jedno drugačije. Ako mislite selo, selo, onda se grdno varate. Molim vas da gledamo to, to je broj 2. Za režiju, da ne bi pustili nešto pogrešno, broj 2. A mi ćemo da pričamo. Evo, gledamo. To je ta tabla, tako koja govori... To je plan, ovo je izgradnje već vrtić. Već gotovo vrtić, da. Gledat ćemo, da, ja se izvinjam, ja sam to malo pribegao jednom triku. Dok budemo gledali ovo kako sada, sad će uskoro izaći slike kako je rađeno. Da, da. Tako da će gledalci moći u istom trenutku da gledaju jedno pa, i drugo. Ja moram da kažem, Belegiša je naše rodno mesto, ali sva ostala mesta isto tako prate što se tiče razvoja. I mislim da zaista sela opštine Stara Pazova za naredne 2-3 godine više ne, susedna opština uopšte neće, sela susednih opština neće moći to da isprate da se istim. Ovo ne, da ne govorim iz nekog razloga da bi se hvalio, nego prosto jedan veliki razvoj svih naseljenih mesta na teritoriju opštine Stara Pazova. E, vidite, sad je ovo o čemu sam pričao. Ove fotografije koje sad gledamo u uglu govore kako je to izgledalo i kako je krenulo da se radi i radovi koji su bili u toku, a ovo što gledamo živu sliku vidimo kako je to u ovom. A to je zaista sada ovaj, već ponos, da kažem, Belegiša na jedan jako lep vrtić, nego 120 dece izgrađene za Surduk i Belegiša. Uopšte Stara Pazova je opština jedna od retkih u Srbiji gde nema liste čekanja za upis dece u vrtić. Fantastično, ja uvek to ovaj, želim da istaknem, jer to nije ni malo lako rešiti. Ako samo kažemo da u našim vrtićima je 310 zaposlenih ljudi, vaspitača i svega ostalo ono što prati, onda je jasno koliki je to broj objekata, negde oko 18-19... I kolika obaveza za lokalnu samoupravu da plaće i sve to. Negde oko 18-19 objekata da na teritoriji opštine podeljeno u dva vrtića, ali ovaj, ponosni smo na to, ako razvijemo privredu da se ljudi mladi zapošljavaju, onda moramo adekvatno i da se borimo za to da da mogu svoju decu da ostave na čuvanje i da ne brinu, naravno, do kraja. Kao predsednik opštine, naravno, sam spremio crkva, je tako? Ona jeste, je takođe renovirana. Jeste, zanimljivo je da ovo je budući izgled centra Belegiša. Tu ima ovaj, nešto da se gradi. Toliko je to velika tabla da nisam mogao celu da smestim u objekt. Evo, gledamo i dalje. Ovaj, ovo je crkva pre rekonstrukcije. Tako. Druga po visini u Sremu, ako sam ja dobro zapamtio. Jedna od najvećih u Sremu. Inače, ovaj, treba istaći da je opština Stara Pazova sve svoje verske objekte na teritoriji opštine renovirala, sanirala, odnosno završava se taj ciklus u ovoj godini i narednoj. Kompletno sve verske objekte i svih vera i koncesija, znači i katoličke crkve koje imaju teritorije naše opštine i evangelističko-protestantske slovačku crkvu, tako prosto da kažem, uložili smo i tu određena sredstva i ponosni smo na to da će svi verski objekti na teritoriji naše opštine biti u
uređen onako kako to treba da bude kako 21. To treba, veku to doliko, i prosto tako to je jedna obaveza i nije ni važno koliko je koliko vernik i šta, nego to je, to su sve spomenici kulture, jako simbolični za ta mesta, prosto simboli svih tih naseljenih mesta gde se nalazi. Vi, izvolite, halo. Dobar dan. Dobar dan. Javljam se iz Beograda, želim nešto vas da pozdravim i vaše goste. Hvala. Đorđa Božića, moj komšiju, Đorđa Radinovića, malo dalje komšiju. Hvala. Da pohvalim sve to što rade. Da kažem za crkvu, da je crkva, samo tri crkve u bivšoj Jugoslaviji su tog tipa. Dobro. Kao što je crkva ovaj u Belegišu. I evo kratko, samo pozdrav i podržavam to što radite. Javljam vam se Slavica Diver, prijatno. Hvala. Slavice, hvala. Dakle, meni je drago da se javljate. Za Slavicu posebno priča. Legenda. Ja sam htio, ja sam upravo razmišljao da pomenem i Slavicu kao trenera, ne trenera, oprostite, kao kapitena rukometne, odnosno odbojkaške reprezentacije Belegiša ili tima ili... Vi možda ne znate, ali tamo nekih 60, pogrešiću možda 6. 7. godine, kada je Belegiš imao Kaldrmu, znači Belegiš je imao ženski odbojkaški klub u prvoj ligi. Kod nas su tada dolazili iz inostranstva timovi i upravo ova gospođa koja se javila, ona je veoma zaslužna za to. Trener je bio pokojni učitelj Radiša Mihajlović, ali to je nešto što Belegiš vezuje za neku prošlost. Znači, nije to samo sport, nego i kultura. Mnoge znamenite ličnosti su iz Belegiša, od ovih profesora, fakultetskih doktora itd. itd. Znači, sama ta blizina Beograda je sigurno doprinela da mi nismo klasično selo, ako tako mogu da kažem, nikad Boga bili, list, nego je... Gospode, Slavica Biber bila jedna od najuspešnijih sportista iz Belegiša. Ona je kasnije igrala za Crvenu zvezdu, za reprezentaciju Jugoslavije. Veoma uspešna odbojkašica. Baš tako mi drago da smo je čuli. Jeste, to hvala, Slavice. Ja sam malo mlađi, ali se sećam kao jako malo dete tih utakmica. Meni je mnogo drago da se javljaju ovi ljudi koji imaju šta da kažu kada je vaš opus poslova, a veliki su i kod jednog i kod drugog u pitanju. Ali slobodno se vi javite ukoliko imate nešto, neku sugestiju, neki predlog, možda neku kritiku, što da ne, brate, otvorili smo mi za svu priču. Da neko ne pomisli sada, prvo što mi palo na pamet, da neko ne pomisli da je Belegiš favorizovan u bilo kom smislu, zato što ste rođeni tamo, što je to vaše mesto, i ja postoje da vama drago kad odete, draže možda negde na neko drugo mesto, ali shvatio sam iz ove priče da niko nije favorizovan, jesam dobro rekao, šta kažete? Sigurno, dobro ste rekli i to je neka tradicija. Ja mislim i u rukovodstvu i opštine i tako dalje. Uvijek smo se obhodili isto i prema Golubincima i prema Belegišu i Surduku i tako dalje. Šta god da pomenete, ja imam ovo. Svako vreme je imalo svoju težinu i nekad je moglo više investirati, nekad manje, ali evo dođe vreme kad može da se isprave određene stvari koje možda nisu bile na adekvatan način odrađene. Vi rekao ste Golubinci, ja već imam ovde spremljeno nešto. Jeste. Pa kako vi šta kažete, ja ću da odmah da kažem imam. Znam, vero. Pa normalno da imam, pa normalno bili smo aktivni. Sportske hale. Tako je, sad ćemo to pričati, samo neko se javlja, Đorđe. Okej. Jeste se slažete? Naravno. Dragi gledalci, ako budete ovako nastavili, mi ćemo da nastavimo sutra odmah nastavak, još 2 sata. Drago mi. Izvolite. Alo? Izvolite. Dobar dan. Naravno, dobar dan. Nisam u temi, ali zanima me Đorđe Radinović, pošto sam ja Radinović iz Loznice. Ako nije problem da mi kaže samo da li je poreklom iz Crne Gore ili iz Rađevine, opšte na Krupanj. Sremac. Pa, boji su koreni u Belegišu jedno 300 godina. Ali verovatno su svi iz Crne Gore, tako ja imam neka saznanja. Pošto sam upoznao i Duška Radinovića, onog legendarnog fudbalera Crvene zvezde iz Barija. Tako je. I on je isto iz Nikšića poreklom, znam i razgovarali smo o tome. Kako je vreme u Loznici? U Loznici je tmurno, kiša je padala, sad malo prestala i tako. Jel jeste? Recite mi samo još nešto, jer koristite vi te vaše termalne izvore? Pa slabo. A što, brate, prijatelji, mačno? Pa nema pojma. Pa da su ova dva momka tamo, isto, da, ovaj, pa znate šta bi napravili, to te god zaboravili, 85 stepenije na izvorištu. Pa do. Jel tako? Veliki broj Radinović je pronašao u Golubiću kod Knina, porodica Radinović. Hvala vam puno na javljanju na svakom slučaju.
Ja volim da grdim ove ljudi iz Mačve, kad iskrcavaju i kažu, nemamo, pa kaže, jest. Zašto nama vlada nešto? Pa rekao, alo, prijatelju, pa šta god, ovu olovku ko zasadiš, nići će sto. Dakle, toliko je to plodno. I drugo, Slovencija 35 stepeni prave pa termne čarpe. Ja sam došao iz Slovenije pre dva dana, imao sam, idemo tamo na sajem u Celju redovno čast. I da vidite kako oni to koriste. Znate šta vam priča. Ali meni žao kad imamo takve potencijale. Tako. Imamo potencijale i sada hajde malo da pričamo. Pre svega imamo kad smo pomenuli golubince. Golubince. Nisam dobro rekao. Jeste. Kako? Golubince. Sad je dobro rekao. Ali opet se neko javlja. Izvolite, dobar dan. Poštovanje nešto, Milan Bilbije iz Republike Srpske. Nisam mislio da se javljam danas, pošto mislio drugi dan. Želim da pozdravim vas, vaše goste i celu Srbiju i Republiku Srpsku. Prošao sam sve terene u ratu od Subotice do Beograda i od Tavan Kuta, Sombora i poznam, to su vrlo plodni i lijepi krajevi. Ono vrijeme bile slabe ceste i nekoliko sam auta uništio dolazeći 87 puta prešao koridor. Pozdravljam sve građane Republike Srpske da se odazvu na ove izbore Rakova. Jako mi je dala je referendum kojim ćemo imati. Jako mi je drago da je ova gospođa se javila iz Srbije. Srpski narod je sad u teškom stanju, u Republici Srpskoj posebno, mada imamo veliki uspon pravoslavlje i Srbije u svijetu. Sad vas pozdravljam i želim da obratim pažnju na gledalce, što predlažem već odavno da vi budete izabrani za najboljeg voditelja i da se uključe jave i ovi koji dođu kod vas u misiju da ih upitate i da jednom dođi to zaključimo. Sad lijep pozdrav do sljedećeg javljanja. U Republici Srpskoj na zapadu lijepo vrijeme, sunčano, jutro će osvanulo. Lijep pozdrav. Hvala, dragi prijatelji. Naši su gledalci i naši saradnici, naši zveštači. Kao što čujete, ovo je jedna demonstracija takve saradnje. Mnogo vam hvala na tome. I stalno pričamo da je ovo dvosmjerna stvar, da je naš zajednički projekat, naša zajednička emisija u svakom smislu. Hvala na ovo izvješće, znamo kako je vreme sada ako neko kreće na put u Republiku Srpsku. I eto, podrška vama. U svoje vrijeme, kaže, tri auta je polomio, šta reći? Pa da, dolazeći u Vojvodinu. Tako je, sada takva situacija više nije. Ajmo sada da se premjestimo malo u Golubince. Broj 4, naša draga režio, nama pokazuje ponovo uključenje. Ajde sad, naravno, ne možemo, nemamo dalje. Ajde, izvolite, odakle vi zovete? Dobar dan. Ja sam Vlado iz Vanovaca, sada znaselja ovdje Kablar. Evo da pitam gospodina predsjednika u vezi ove naše toplane, u vezi grejanja. Izvolite. Pa preuzeta je opština, preuzela u stvari toplanu od Beogradskih elektrana ove godine, a servis još nije urađen, ne znam da li ćemo imati grejanje, čisto sumnjam. I evo da pitam za cenu grejanja u opštini Nova Pazova, se plaća valjda negdje 87-88 dinara po metru kvadratnom, a mi sa PDV-om ovdje plaćamo sada negdje 119-120 dinara. Kako je moguće da imamo dve cene na istoj opštini, a dve cene grejanja? Evo, pitanje za predsjednika opštine. Govorit ću vam, prosto ovo ništa nije tačno, mislim. Cena je jedinstvena na teritoriji cijele opštine i bit će jeftinija nego što je bila dok su Beogradske elektrane za nekih 15-16 dinara će cena biti jeftinija nego što je bila kad su Beogradske elektrane distribuirali toplotnu energiju. A naravno da je logično da ovdje su veliki problemi u ovom naselju i znam da ovi građani i nisam stigao da pitam gospodin da li je prijavljen u Beogradu, a živi tamo. Što jeste nama, tu? Što je nama uvek problem, jer uglavnom se javljaju i bune građani koji su prijavljeni u Beogradu, žive tamo i žele da ostvare neka prava koja nisu logična. Jer ta toplana se nalazi na teritoriji opštine Stara Pazova i sasvim je logično da njome upravlja opština Stara Pazova. Da to nije tako logično, onda bi ja želeo da mi upravljamo nekom nekom toplanom na starom gradu, na primjer. Što je nemoguće. Da je mnogo isplatio. To su recidivi prošlosti, kada je nekad Kablar gradio to naselje. To je trebalo biti, ja se izvinjavam, negde oko 12-13 hiljada stanovnika. I baš je to za neko moje vreme, tako da kažem, mandata. Onda smo zaustavili tu dalju gradnju iz prostog razloga što opština Stara Pazova nije mogla podneti te troškove. To nije samo da imate stanovnike, sad predsjednik je pomenuo, tu su vam znači i obdaništa, i vrtići, i škole, i kompletna infrastruktura i na obostrano zadovoljstvo mi smo to tad se dogovorili. Prosto je problem jedan tu da građani koji žive tu žele budu prijavljeni u Beogradu, a da ovdje sve ostale privilegije koriste u opštini Stara Pazova, to jednostavno nije moguće.
To nije moguće. I jednostavno, i to je logično. Da, i nije moguće i nije logično da na teritoriji još Stara Pazova toplana da njome upravljaju Beogradske elektrane. Razumete, prosto jednostavno ne može niko više ni da krši zakon, to više nije ni po zakonu. Cena je jedinstvena na teritoriji cele opštine. Naravno da je bilo tu nekih prelazaka i sada možemo jednom pozvati direktora toplane da se objasni, ali cena toplotne energije će biti niža nego što je u Beogradu za neke 16 dinara. Dobro. Lepa informacija. Ja nikako da stignem u Golubince. Ajte sad i vi. Ajte vi, pa vas, a onda posle vas ću da morati da pustim taj prilog, da bismo jednostavno krenuli dalje. Izvolite. Dobar Slušamo dan. Vas. Izvolite. Ne, sve ste vi. Jesam, ja sam. E, gledam svaki dan, javljam se iz Loznice, pa sada sam slušala ovoga što vi priča o izborima Loznice. Mm-hmm. I šta kažete? O, znate šta, moja čerka je hidrat, u Loznici malo hidrasa ima, oni su vezani za vodu, naravno, ona ima 3 licence, radi u vodovodu i dobila je otkaz kao višak, ne treba im inženjera. Prema tome hoću da čuju svi da njima inženjeri hidracije ne trebaju, a izvora imate svuda okolo. Pa znam, zato ja i kažem, ali nije mi jasna ta politika da se to može da dogodi sa vašom čerkom koja je stručnjak, jel? Ona je radila, on ima 20 godina staža, ima 3 licence, ali ne znam zašto su višak radne snage, kao ne trebaju im inženjeri. Eto, to vam je to. Jel mislite da ja radim dobro svoj posao? Molim? Jel vi mislite da ja radim dobro svoj posao? Da, vi radite vaš posao odlično, ja vas slušam, svaki dan vas slušam. E, u RTS-u sam pre 10 godina dobio otkaz i izašao sam na ulicu kao počišćen, kao tehnološki višak. Da. Nije da. I šta ću sada? Pa ništa vas pitam, svi smo prošli kroz to. Pa svi smo prošli kroz to, draga gospođa. Loznice izvora ima mnogo. Samo da vam kažem. Ma znam ja to na pamet, znam šta je Mačva, znamo svi šta je tu i kakvi su potencijali. O tome pričamo, šansa u šesnestercu mora da se iskoristi ako ste profesionalac. Ako ste amater, to je druga priča. Slušajte, od 3 licence ona ima i državni ispit. Shvatili smo, hvala vam na informacijama, shvatili smo, a mi ovde bijemo bitku da pravi ljudi u pravom trenutku budu na pravom mestu, a pravo mesto je ova naša Srbija. I tu mora da se radi. I tu moramo da iskoristimo sve te neke šanse, potencijalne šanse za razvoj, da se nešto Naravno. Napravi, da se nešto, da se ljudi zaposle, evo ovakvi mladi ljudi, talentovani. I ovaj, ja se izvinjam, ja ću uvijek malo da se uzbudim kad su ovakve priče u pitanju, a to je tačno da vam Logično, kažem nešto. Mnogo nepravdi je bilo, hajde da ih smanjimo. E, tu su bitne vaše uloge. U svoje vreme vi ste tu isto imali slične prevratne probleme, sada Đorđe Radinović suočen sa... Pre svega, ajmo brzo, jer nema niko, ajmo Golubince, broj 4, molim vas. Broj 4, da pogledamo malo kako radovi, dakle, to je pokrivalica, radovi, to je kada je pila, počnemo gledati i samo otvaranje. Evo gledamo, Đorđe, šta kažete? Ovo je zgrada sportske hale i zanimljivo je reći da još jedno naše najmanje mesto, Krnješevci, jedino selo na teritoriji opštine Stara Pazova koje nema ovog momenta sportsku halu. Naravno da još ćemo imati obave za proširenje kapaciteta u Novoj Pazovi, Banovcima i tako dalje, ali sada već, recimo, Surduk, Belegiš, Vojka, Golubince, eto, sva naša sela imaju svoje, Banovci, jedni, drugi, imaju svoje sportske hale, što je jako važno, znamo i za školski sport. Naravno, pre svega da deca tu mogu da rade fizičko vaspitanje i za naše klubove sportske, eto, koji Kako da ne? Imaju, su jako uspešni, inače opština Stara Pazova ima 70 sportskih klubova na svojoj teritoriji svih sportova. I ja znam da se jednako brinete o svima. Jeste najznačajniji, kako bih rekao, ili najbolje rezultate postižu od bojkašica iz Stare Pazove, posebno od bojkašice koje su za malo bile prvak države, izgubile su borbi za titulu u petom setu, u petoj utakmici. Pa dobro. Ali i košarkaši Dunava i Stari Banaca koji sada ušli u Superligu i jedan zaista veoma razvijen kažem, sport i mi se trudimo i dovoljno je reći podatak da opština Stara Pazova iz svog budžeta izdvaja oko 1 milion eura na godišnjem nivou za sport.
Svaka čast. Ali zaista svaka čast. Sad ću ja vas da bacim u mašinu. Ne sekirajte se ništa, pogledajte ova dva papira. Ja to... Još dve emisije nam trebaju za ovu priču ovde. Svega mi. Ali sad se treba da pustim kako je otvorena finiš sam ovaj izgradnje hale. Izgradnje hale otvaranje. Jeste, da. Ajde, sačekajte mi ja malo. Ajmo brzo da idemo na broj 15, pa će to onda biti uključeni. Broj 15. Zato zanimljivo, ta hala ima i kuglanu, jer u Lubincima da postoji kuglasija. Evo, gledamo sada, ovo je finiš, je tako. Ovo je sada, otvaranje ovo... sa ministrom, da, Vanjom. Udovičićem. Udovičićem, jeste. Kuglana, to je, da, ovo je jako sada... tradicija Golubinčana, od kad je sveta i veka. Pa šta da... Zradili smo najmoderniju, najsavremeniju kuglanu u regionu, verujem, u Vojvodini. E, znate, za pitanje za obojicu, pogotovo za gospodina Radinovića, da li znate smo i svetski prvaci u kuglanju? Pa ja nisam znao. Evo, to vam sad kažem, mi smo osvojili, mi smo, to se malo zna. Ali ovaj klub iz Golubina se od prve ligi naše, to je kuglaška. Naši reprezentativci su osvojili prvenstvo sveta, zvanično prvenstvo sveta u kuglanju. Radujem se zato što smo mi deo toga, evo. Pa zato vam kažem. Da. Odatle to sve nekako, vidite, šta znači na tom nivou omogućiti ljudima bavljenje sporta. Ova hala je koštala negde oko 120 miliona. Pa nekih miliona evra, evo. Pa otprilike, da. Evo, vidi se ovde. Ovo je kuglana. Evo. Koja je uz halu, da. O kojoj smo malo pre pričali. Upravo pričamo o tome i kažemo, malo je toga bilo u medijima. Mediji uopšte mogu da budu nepravedni, strašno. Prosto je, mi smo se opredelili da sva naša naseljena mesta, prvo smo, znači, prvo uređivali ambulante, seoske, sve ambulante renovirali, sve to je jako važno. Sportske objekte, verske objekte, opet seoska groblja, se, kažemo, vrlo vodimo računa, veoma vodimo računa o grobljima, izgradili smo kapele svuda na svim grobljima, savremene, moderne, ono kako bi, jel, to se vidi kultura. Bilo normalno, da. Ovo sad pričamo o sportu, ali I neko se baš načekao, ajte vi, ako gledamo kuglanje, odakle zovete? Halo? Dobar dan, zovem iz Zemuna, iz Beograda zovem. Izvolite, dobar dan. Poslovnica, dobar dan. Sino sam se uključivala u program kad je bio advokat tu i prave mi problem u Telenoru, u Zemunu, poslovnici neće da mi vrate 4.500, da ja njima vratim aparat koji mi je gurnut, koji se zove Telenor Internet Postpaid Mobile Wi-Fi, koji meni treba da da neki brzi internet i tako dalje. Međutim, ja iste te večeri nisam imala konekciju i onda sam zvala njihov call center da bi oni meni ljubazno pod navodnicima objašnjavali kako sam ja glupa i kako ja ne znam da to treba da se izvrti. Onda sutradan isto, sledećeg dana isto i onda sam ja ujutru rano došla da vratim taj uređaj, da raskinem taj ugovor koji nije onaj na dve godine, nego na kratko vreme, jel? I tu isto treba da sada tražim 400. E pa, znate šta, ovako... I oni lepo... sada neće da mi vrate taj novac. Malo smo promašili temu, nemojte se ljutiti, malo pričamo o nekim drugim stvarima, ali dobro, izjedeli ste nam se svima ovako i... Valjda će neko čuti ko je za to merodavan. Ovako, ovo je javno glasilo, ova televizija, naša televizija, BN televizija, gledamo se globalno u ovom trenutku. Shvatam da je vaš problem najvažniji vama, samo i po sebi, ali nekako idemo dalje kroz ovu priču. Nama je danas tema, i toga ćemo se maksimalno držati kogo je moguće, Stara Pazova, priča o tim ljudima, priča o radnim navikama, priča uopšte o navikama, priča i o kulturi, i o privredi, i poljoprivredi, i o turizmu, milion nekih stvari. Ajmo, ušli smo na Vaštare. Ušli smo, sad upravo smo ušli, zagazili smo duboko ovako do kolena na Vaštare. Pa dobro. I sad vidite, piše ovde delatnost komore, pa razne tačke, pa onda posebno sve što sam ja sad rekao, prerađivačka industrija. Pa dobro, ja ću ajte, ovako da... Ajte vi, ja evo, ću ovako načelno, mislim, kao uvod, mi smo, što kaže, obzirom da smo bojici iz Pazove, krenuli smo od Pazove i činjenica je da je, tako da kažem, najrazvijeniji deo, znači najdinamičniji, najpropulzivniji, kako hoćete, od svih opština, taj deo. Sticajem okolnosti, mi smo na vratima Beograda, ukrštanje dva koridora, tri, ne znam koliko sve to, ali... Ceo Srem, mi kao regionalna privredna komora trudimo se da na neki način postavimo, ako tako smijemo reći, na svoje mesto. Jer sam taj deo oko razvoja, oko novih investicija, kako domaćih, tako i strani, nama je podjednako drago da se razvija u svim delovima.
Znači, s jedne strane je Pazova, s druge strane je opština Šid, koja je na samoj granici, koja je vrlo specifična. Znači, zbog tih međunarodne saradnje, zbog tih prekograničnih projekata i tako dalje. Ali ja ću samo nekoliko stvari u globalu da istaknem. Sremski region i Sremski okrug praktično 6. godinu za redom beleže suficit u odnosima, znači, sa inostranstvom. To je nešto što je sigurno za poštovanje. Mi smo i ove godine pravili jedan presek stanja zaključno sa 7. mesecom i ta tradicija se, ako mogu da kažem, tako produžava. Mi se nadamo da će dolaskom novih investitora i, tako da kažem, ojačavanjem ovih starih, da ćemo održati taj nivo, da ćemo zaposliti što više ljudi. Jednostavno, krajnji cilj nama jeste bolji život, bolji standard svih građana Srema, normalno i cele Srbije, ali evo sad u konkretnom slučaju pričamo o Sremu. Ono što karakteriše nas i što ja to ističem na svim skupovima i sastancima jeste da mi smo ipak nekako najdinamičniji i deo Srbije, zahvaljujući verovatno i lokaciji, ali zahvaljujući i onome što se čini po lokalnim samoupravama. Mi imamo i određene razmene, privredničke iskustva, i ne samo iskustva, nego vodimo privrednike u druge delove, ne samo bivše Jugoslavije, nego i dalje. I isto tako dolaze ljudi kod nas. Ja sam, recimo, pre neki dan u Sloveniji, nisam sa predsjednikom stigao ni da razgovaram. Evo sad ćete. Već je izražena jedna želja za jednom investicijom. Znači, čovjek radi se o vrlo visokoj tehnologiji, čovjek želi da se locira i to vrlo ozbiljno na ovim terenima. Znači, stalno imamo neko interesovanje. I sad jedino što ja apelujem i ovdje, to je još čvršća saradnja sa tim kancelarijama za lokalni ekonomski razvoj pre jednom komorom. A mislim da ćemo mi moći to da uradimo, jer od 1. januara smo u jedinstvenom komorskom sistemu. Aha. Praktično Privredna komora Srbije će biti ta koja će koordinirati. I taj nivo usluga koji se pruža bit će mnogo širi i mnogo konkretniji. Počev od, vi ste ovdje počeli da čitate šta su praktično delatnosti, ali one su i mnogo šire nego što vi tu imate. Ja to imam sublimovano. Tako je. Sažito. Znači, počev od... Jednostavno, ja ću jednom rečenicom to da kažem. Ajde. Komora je dužna da stvori ambijent privredi za bolje poslovanje. Ja to znaju i ovi naši ovdje u Beogradu? Pa verovatno znaju. Pa dobro. Trebali bi da znaju. Ako znamo mi u Sremu, znači zna i Beograd. Pa od dobrih treba učiti. Pa dobro, ne kažem ja, nismo mi ni najbolji, svi smo mi na neki način. Čekajte, vi ste sad izdali neke podatke, pomenite neke suficite i tako dalje. Pa dobro, jeste. Pa polako, pa profesore, izvolite, imate reč. Ajmo ovako sada, ono što meni je strašno važno, da sad u ovom trenutku vidimo, to je nešto što se tiče, nasmejaće se vjerojatno gospodin Radinović, gastrosrem. Dakle, molim broj 11, kratko, sad ćemo da vidimo gastrosrem, pa ćete posle vi, pa ćemo posle toga još nešto što se tiče najednog spota za 10. Dodaćemo mi tu još nešto. Gastrosrem. Imate vi kulenijadu koju... Evo ga. Ton! Kompleks sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi, 24. i 25. septembra 2016. Dođite, jer u Sremu se dobro jede baš. Ajmo još jednom. Da slušamo ton od početka. Ajmo još jedno. Gastronomsko-kulturno-turistička manifestacija Gastro Srem. Kompleks sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi. 24. i 25. septembra 2016. Dođite, jer u Sremu se dobro jede baš. Baš da znaš. Pa namjerno vrlo namjerno, ja ne krijem sad. Ajte vi, pa ćemo da se vratimo na Gastro Srem. Izvolite, halo. Dobar dan. Dobar dan. Evo, ja zovem iz Novog Sada, Mila. Dobar dan, kako? Ja zovem samo da vas pozdravim i da kažem da ste genijalni u svom poslu. Ja imam osjećaj kad pijem kafu ujutru, da sedim sa nekim prijateljem koga puno volim i... Znači, sve najlepše mogu da kažem za vas. Veliki pozdrav i vama i vašim gostima. Hvala. Nemam ni da dodam ni da oduzmem. Hvala vam na tome. Ja sam danas to rekao, pitao sam i šale radije. Nemojte sad da se vezimo za to. Ja sam samo teo da kažem da smo svi prošli kroz razne nedaće tokom našeg života u ovoj našoj zemlji, u ovom vremenu. Kako god da je
ajde da ga volimo, hajde da se trudimo da bude bolje, a ne, nije parola, jednostavno, to je tačno. Svako nek učini ono što može, malo ono što može i svima će biti, jel tačno se slažete? Tako je. Kad sam rekao Gasto Sen, kad sam rekao sva događanja, Đorđe... Pa, jedna lepa manifestacija, veoma, znači, zanimljivo, znamo svi da kako se u Sremu jede i mi smo, evo to i... Svedoci toga. Bitna stavka u toj privredi, ali, u svemu tome, tako? Jeste, ovo je povezano sa sajmom privrede koji je u otvaranju u četvrtak i petak, znači izlažu privrednici sa regionalni sajam privrede. Broj 12, broj 12, broj 12 sa Ptonom, broj 12, odmah pa nastavljamo. I... Samo trenutno. 10. jubilarni regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi 22. i 23. septembra 2016. na kompleksu sportsko-rekreativnih bazena. Dođite, jer divan je privredni Srem. Divan je Srem. Mi smo namerno ovo povezali, ovaj, zato što trajaće 4 dana i sve vreme, znači, bit će i privrede i... ovih lepih kulinarskih specijaliteta iz Srema. Videli smo šunku, vino. Ja ću da poslušam gospođu, rekla je dođite. Naravno. Da. Smatrajte se pozvanim. Da, naravno da je to. Ponosni smo na to i to je zaista lepo i veoma posvećeno. Veoma zanimljivo i jako lepo. Sajam, komentar, ja bih da dodam samo, ako, dodajte, naravno, izvolite. Pazite, pre 10 godina u Novoj Pazovi prvi put smo to, taj sajam organizovali, znači najviše su uključeni bili takozvani mali privrednici, jer činjenica je da je Nova Pazova ipak i na našoj teritoriji možda brojno, ne znam sad trenutno što se tiče malih privrednika, skoro najjača. Od tada postoji tradicija i naša komora je aktivno uključena zajedno. Ja sam jako ponosan, bez ikakve lažne skromnosti, na opštinu Stara Pazova i rukovodstvo, jer praktično imamo jako dobru saradnju po pitanju, po drugim pitanjima, ali po pitanju sajma izuzetno. Znači, ako ste shvatili, mi praktično zajedno tu manifestaciju već godinama gajimo i organizujemo i mislim da je opština sad, tako da kažem, još više došla do izražaja i izrasla je, ako tako, čak i više iz te priče. I samo da dodam da Sremska privredna komora, sem toga sajma, organizuje i Sremsku kulinijadu u Erdeviku svake godine, koja je izuzetno posećena, koja je uvijek prve nedelje juna meseca, a to je, radi se o posjetama na 1000 ljudi, koja je već tradicionalno dobra i mislim da treba da je uvežemo praktično i sa ovim gastrodelom koji je, obavez, zahvaljujući opštini Stara Pazova, uveden tu i mislim da će biti jako dobar odziv i na taj drugi deo sajma. Ja predlažem da sad pogledamo brzo izveštaj o vremenu, ako je to spremno, i posle toga ćemo već imati ove vesti, pa se onda vraćamo ponovo u studio, ali ako budemo imali vremena u studio, ako ne, onda direktno na vesti, ali u svakom slučaju da pogledamo vreme. U Srbiji danas pretežno oblačno i još svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Posle podne i uveč u severnim i zapadnim predelima očekuje se prestanak padavine i smanjenje oblačnosti. Najviša temperatura od 15 do 21 stepen. Narednih dana jutro će biti sveža, ponegde sa maglom i niskom oblačnošću. Tokom dana biće promenljivo oblačno i dalje relativno sveže uz smenu sunčanih i oblačnih intervala. Jedino se još tokom srede na jugu očekuje slaba kiša. Na istoku Srbije duvaće umeren do jak severozapadni vetar. Najviša temperatura tokom srede i četvrtka biće uglavnom od 16 do 22 stepena, dok će tokom petka i subote temperatura u većini predela biti oko 20 stepeni. U subotu tokom dana jače oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U Beogradu danas pretežno oblačno i još svežije sa kišom, duvaće umeren do jak severozapadni vetar. Najviša temperatura 17 stepeni. Biometeorološke prilike nepovoljno će uticati na hronično obolele. Osobama sa cerebrovaskularnim oboljenjima, kao i asmatičarima, savjetuje se naročit oprez. Na raspoloženje problemi sa snom i glavobolja mogući su kod meteoropata. Dakle, kad bude počelo drugo poluvreme, ja moram ono pričati o sportskom maniru. Ja bih rekao kratko po pitanju sajme, vezano za planove, što je Stara Paza. Imamo u planu da izgradimo jednu halu koja će biti, da opština izgradi jednu svoju halu koja će biti stalna postavka sajma. Ne bukvalno, naravno, ali toku godine. Sajamska hala. Sajamska hala, da. Manifestacija. I to je jedan plan koji će se brzo realizati, nadam se, naravno, 2-3 godine, zato što pokazuje ovo interesovanje, sva ova dešanja, kako je gospodin Božić rekao, kako to je preraslo sa jednog sajma koji je počeo u osnovnoj školi u Novoj Pazovi, gde su
zanatlije iz Nove Pazove, odnosno privrednici. Prosto zanimljiva je ta priča o Stare Pazi, koliko sve to prerasta u jako ozbiljne kompanije, od malih zanatskih radnji iz nekog vremena, sada mi možemo potpuno s ponosom da kažemo da imamo velika preduzeća, negde oko 1200 preduzeća na teritoriji opštine Stara Pazova i 2500 plus 2500 preduzetnika i negde 80-90 stranih kompanija, više ne znam ni sam, i zaista to je sada jedan kapital i mi želimo to da kroz jedan ovakav vid jedne izgradnjene hale, da to traje cele godine i da bude na drugi način osmišljeno, tematski i tako dalje. Kad smo kod sajma, kad budemo, sad ćemo morati idemo na vesti, kada budemo ponovo bili kod studija, onda ćemo početi taj drugi ciklus na naše današnje priče. Drugo poluvreme ćemo početi upravo jednom reportažom. Malo je duža, ali je tu sad kompletna ta priča oko Srema, oko privrede, oko poljoprivrede, svi tih potencijala. I šta je sve pred nama i šta je pred vama, momci, ako ja tako mogu da kažem. Ne, ja to tako kažem namjerno, to što imate tu neku momačku energiju. Pa jeste, to je najvažnije, taj duh je bitan, taj mlad, tu smo kod duha. Ali o tome sve imamo posle vesti.